upucano sa obale. I tamo ima tragova krvi, ali nema tela. Ili su ih odneli, ili su sami otišli. Saznat ćemo. Ovo se baš rokalo. A eto, vidite i sami. Proveri da rečna policija nešto nije videla. Izvini, ljubav moja. Molim te, izvini, oprosti. Pa jesi vidio da uopšte nije bio iznenađen kad je čuo da su Žikini pobijeni? A šta ćeš ti sa ovom tvojom ždrebicom? Šta je sad? Nešto mi ovdje propušteno. Znaš, mogu ja nešto da uradim, a da ti ne umešaš svoje prste? Pa ko ti se meša? Ti!